A ako pričamo o nekim automobilima koji su 2015, to je baš nov automobil. Da li 1.6 DCI ima iste falinke i probleme koje imaju 1.5 DCI? U današnjoj neovlašćenoj proveri polovnjaka pričamo o jednom prelepom francuskom porodičnom automobilu. Dobrodošli u neovlašćenu proveru polovnjaka. Danas vam predstavljamo Renault Espace 2015. Godište 1.6 DCI. 1.6 DCI ili 1.6 DCMI, 160 konjskih snaga, automatski menjač na njemu, prešao 220.000 km za samo nekih 7 do 8 godina. Opet se javlja ista stvar što gledamo na nov automobil, bilo koji automobil koji je zarobljen ili u 2005. ili u 2010. A ako pričamo o nekim automobilima koji su 2015. to je baš nov automobil, jer smo opet resetovali sat na 2020. pa kompletno ni ne razmišljamo da ovo 2023. godina i da su ovi automobili stari već 8 godina. Mnogo ljudi postavlja pitanje, Mirko, daj mi neki predlog za dobar porodičan automobil. Naravno, budžet je ili do 5, ili do 10, ili do 15, ili do 20.000 evra. Uglavnom pričamo o polovnjacima i ovo je polovnjak. Dosta mu je jaka cena, ali paket opreme, godište i sve ostalo što ovaj automobil daje doprinosi toj ceni, kao i za bilo koji drugi automobil. E sad, mi nećemo pričati o, naravno, zapremini GPK, udobnosti, voznim karakteristikama, nego ćemo pričati o onome što zaista znamo, a to je motor, menjač, trap i šta su to problemi sa 1.6 DCI, da li uopšte postoje. I kakav je 1.6 DCI u poređenju sa njegovim prethodnim, starijim bratom, 1.5 DCI motorom. Ali dosta priče, ajde da dižemo haubu. E sad, glavna priča zašto smo uzeli baš ovaj automobil jeste priča o kvarovima novih automobila, kako smo ih mi nazvali, iako su stari 8 godina, ozbiljnim kvarovima, ozbiljnim havarijama i da li se isplati ulagati u takve automobile. Na ovom konkretno modelu je pukao blok motora. Međutim, vlasnik je odlučio da uradi sledeće. Nešto neortodoksno, nešto što nije uobičajeno za naše prostore, a to je da kupi kompletno nov motor, naravno sa papirima. I tu se postavlja glavno pitanje, ukoliko vidite automobil koji ima zamenjen motor na oglasu, preskačete taj oglas, pitanje je zašto? Ukoliko pričamo o motoru koji je došao iz fabrike i iza kojeg stoji i garancija i papirologija i sve što treba, taj automobil faktički ima motor koji ima 0 km. Ok, ostale stvari na automobilu su prešle koliko su prešle, 200 i nešto hiljada. Ali ovaj konkretno primjerak i ovaj motor je interesantna priča baš zbog toga. Kada dignemo ovaj poklopac ovde, realno jedinu stvar koju možemo da dignemo jesu ovi poklopci ovde i ne možemo ništa dalje da radimo, ne vidimo da je to baš zamenjeni nov motor, vidimo aluminijumsku glavu koja je uvek sjajna i kad se čak motor opere, ali ovde konkretno je zamenjen agregat. Da li 1.6 DCI ima iste falinke i probleme koje imaju 1.5 DCI? Naravno da ne. Te sve stvari su rešene, nema problema sa diznama, sa pumpom visokog pritiska. EGR, nov EGR ventil za ovaj automobil je 200 evra iz originala. I naravno, kao i svaki moderni dizel, DPF filter zna da bude boljka ukoliko ne obratiš pažnju na to. A zašto je pukao blok motora na ovom automobilu? Neodržavanje, nerađenje redovnih servisa i svakako forsiranje automobila van njegovih mogućnosti dok je hladan i u nekim uslovima u kojima zaista nije moguće i nije očekivano da izvučeš sve što treba iz 1.6 DCI, 1600 kubika i 160 konja. Iako ovaj automobil ima dve turbine, iako ima automatski menjač, tačni menjač sa dva kvačila, sa menjačem samo ću preći, nema problema nikakvih, menjači su jako dobri, konkretno vraćamo se sad na motor. Dve turbine, koliko koštaju opravke tih turbina, u zavisnosti od tipa i kvara, od 250 do 350 evra, ali to ćemo već kad budemo pričali o cenama. Ono što treba da znate, što je baš interesantno u ovoj priči, jeste da prvi put imamo takozvani tauš motor, motor koji stiže
u paleti sa sledećim stvarima koje su nove. Novi grejači, novi injektori, nove dizne, nova pumpa visokog pritiska, nova remenica radilice, nov set zupčenja, pošto ovi motori nemaju zupčasti kaiš, već imaju lanac i lančanike, nov lanac, novi lančanici, nov separator uljnih para, nov hladnjak ulja, bukvalno ne znam da li sam zaboravio, nova pumpa vode, nova vakum pumpa i, ukoliko nisam rekao, nova pumpa visokog pritiska. Sve u svemu, sve te komponente kad saberemo, imamo jako dobru kupovinu kad pričamo o novom motoru. I u sve to dobijate i garanciju i papire i bez ikakvih problema u bilo kojem ozbiljnijem servisu. Zamenite motor, stavite drugi i mirni ste sigurno sledećih, u zavisnosti od toga kako vozite i održavate, 200 do 300.000 km, možda čak i više od toga, dobri moji. E sad, da ne bismo mnogo dužili priču, to je to što bi se, što se tiče konkretno motora i priče o tome da li treba kupiti automobil sa Tauš motorom, sa drugim motorom, novim motorom ubačenim u njega. A sada, pre nego što krenemo da pričamo o cenama, bez obzira što retko kad pričamo o interijeru automobila, postoji jedna jako lepa stvar. Ovaj automobil ima 7 sedišta, to smo zaboravili na početku da vam kažemo, i tih 7 sedišta izgledaju ovako. Pa čak i da niste porodičan čovek i da vam ne treba automobil sa 7 sedišta zbog više putnika, uvek možeš ovde sa dragom da provedeš prelepu noć ili prelep dan, ili da je odvedeš u košutnjak na Camel Trophy. E sad, da pričamo malo i o cenama. Mali servis izlazi negde oko 190 evra. Veliki servis već od 250 evra. Kompletne kočnice za automobil su 500 evra. Servis automatskog menjača trebalo bi da se radi na 90.000 km i izlazi oko 300 evra. A registracija za ovaj automobil i za 1.6 DCI izlazi oko 350 evra. Treba da dodam, naravno, da delovi se razlikuju od proizvođača do proizvođača, tačnije cene delova se razlikuju od proizvođača do proizvođača, pa nemojte zameriti ako se neka matematika ne poklapa, ali tu smo u 10 do eventualno 12% razlike. A koliko troši ovaj automobil? 8 do 9 litara po gradu, a 6,5 do 7 litara na otvorenom putu. Naravno, 1.6 DCI nije toliko rasterećen, downsizovan je motor zarad očuvanja životne sredine. E sad da pričamo i o gumama. Dimenzije su fabričke 235-60R18. U zimskoj varijanti premium brendu, naravno, preporučujem Continental Winter Contact TS870 po ceni od nekih 160 evra. I naravno, najbolji odnos cene kvaliteta, naš dobri Matador Nordica MP93 po ceni od nekih 130 evra. I za kraj, imajući u vidu sve stvari i sve aspekte o kojima smo pričali i cenu ovog automobila od nekih 20.000 evra, da li se isplati? I te kako da. Ne samo da je izuzetno dobar porodičan automobil, već ima i nov motor na sebi, sa svim onim stvarima o kojima smo pričali. Hvala vam puno što ste gledali još jednu neovlašćenu proveru polovnjaka. Ukoliko vam se sviđa ovaj sadržaj, lupite like, share i subscribe obavezno, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!